Dobroveče, želim svima. Dobrodošli u biblioteku Politika. Sve vas pozdravljam. I večeras imamo prijatnu večer sa našim autorom zavičajnim, Dobrivojem Milanovićem iz Kostajnika i njegovom zbirkom pesama Milion sunčanih uzvisaja, koji će večeras predstaviti našoj publici, a u tome će nam pomoći recenzent Vlajković Andrijana i nešto će o knjizi reći i Marković Dragan, a tu su i naši recitatori koji će nam uz našeg uvaženog prijatelja Cvetka Milotića ovo upotpuniti veče i želim vam svima da se prijatno večeras osjećate. Ja ću nekoliko reči reći o našem večerašnjem gostu, našem zavičajnom piscu, Dobrivoju Milanoviću, Gugetu, rođenom 15.1.54. u Kostajniku. Poezijom se bavi od rane mladosti, do sada je objavio 3 zbirke poezije, Biserne školjke haiku, Vaza na solu haiku, Dok nada u naručju spava, zastupljene u više zbornika i antologija. Grana koja maše, antologija jugoslovenske haiku poezije. Ptice u plavetnilu, antologija Šapčana i Podrinaca, antologija književnog kluba Kud Karadžić, živi i stvara u Kostajniku. To je naš večerašnji gost. Još jednom da ga pozdravimo velikim aplauzom. Dobrivoje Milanović Guge. Ja bih sad prvo da pročitamo... Ne, prvo ću ja da se obratim publici. Ajde, ako ti hoćeš. Ipak sam malo promukao, izvinite, prehlađen sam. Ajde, ja sam imao neku drugu ideju, ali dobro, ajde, ako ti hoćeš. Znate me, dosta sam pisao haiku poeziju, ipak, pošto ona za ovaj prostor je nepoznata, ja sam bio jedan od začetnika haiku poezije u ovom regionu. Kad uzmem Šabac, Valjevo, Lozica, Krupanj i tako dalje. Ipak su sve rekli o meni, znate, živim u Kostajniku. Eto, toliko ću da kažem, da vas pozdravim. Ja bih zamolio da krenemo na prve pesme, pa ćemo posle dati reč recenzentu Vlajković Andrijani, profesoru književnosti, pa će ona nešto reći više o pesmama. Idemo od prve. Veče sanjara. Veče u srcu sanjara. Postelja od cveća izgleda kao pamučna polja. Noć provesti na mišici u moje spavaćoj sobi. Prodiru zraci po mesečini. Kako je prijatno provesti noć sa princezom iz bajke. Usnu poljupcima buditi. Koliko ljubavi strasti. Sanja da pokrene sećanje na viru. Opet se vraća vaš miris, ljubkost. Ti večno blistaš dok sunčevi zraci miluju tvoje nežne obline. Ja lepo bili života. Zamolio bih anđele da budu blagi prema meni. Hvala. Dao bih reč recenzentu, profesoru književnosti Andrijani. Hvala. Vlajković. Veče sanjara, nedodirljiva, bez ideja, kad se zaljubiš u damu, u eproveti vremena, urlik ljubavi, susret, su naslovi pesama kojima je naš rađevski pesnik Dobrivoj Milanović Guge upotpunio svoju četvrtu zbirku pesama Milion sunčanih uzdisaja i dao jasnu predstavu o ženi kao iluziji, nedostižnoj, a tako savršenoj. Princeza iz bajke, lepršava. Ponosna kao ruža u cvjetnoj bašti, sočna kao trešnja, nedodirljiva, melem od trave, urlik ljubavi. Asocijacije su na ženu koja je daleko, koja se ne može stići, a ni osvojiti, a za kojom svojim elegičnim tonovima pesnik čezne. U samom naslovu Milion sunčanih uzdisaja pesnik naglašava lepotu svakog trenutka života, lepotu sunca koje nas svakim danom obasjava, kao i lepotu žene i uspomene koje ga vežu za nju,
a koje su toliko jake da ih vreme ne može izbrisati. Svaki trenutak i svaki uzdah posvećuje njoj i nadi da će prošlost postati njegova sadašnjost i budućnost. Kroz svoju knjigu pesnik izražava svoju ogromnu ljubav prema prirodi, prema svemu što nam ona poklanja, prema ljubavi, rađanju, lepoti voćnjaka, lepoti svog rodnog sela i lepoti života. Zbog čega su ove pesme posebne? Naglašavanje neizmerne ljubavi prema nedostižnoj ženi, kao i sećanje na dane provedene u njenom društvu, naglašavanje prirodnih lepota svog rodnog mesta Kostajnika, kao i cele rađevine, glavne su odrednice kojima pesnik želi da podstakne najpre mlade da se bore za bolje, a potom i starije koji treba da očuvaju ono što su im Bog i priroda dali. Ti ideali kojima pesnik teži omogućili su mu da svoje želje i misli pretoči u reči iz kojih će mnogi moći da izvuku pouke i savete korisne za svoj život. Ljubav u sklopu sa željom i čežnjom za nečim tako nedostižnim, čitaoc se uvlači u svet razmišljanja, u svet traženja onog idealnog i savršenog, odnosno na traženje načina da se to i dostigne. Hvala, Andrijana. Čuli ste Andrijanu kao recenzenta ove zbirke pesama Milion sunčanih uzdisaja. Ja bih nastavio sa čitanjem pesama, pa bi pročitali još jednu pesmu, pa dali reč lektoru Draganu Markoviću. Nedodirljiva. Kažu da si nedodirljiva i u visine zatočena. Ali duša njena meni beše bliska. Osvajao je sa osmehom dok mi je pozirala iza stola. Smišljao sam nove bajke, skidao je ukrase sa neba. Slamala me istinskom lepotom. Pronalazio put do nje. Umiljato mi reče, pesniče, uozbilji se. Pratio sam senku njena, nudio sunce i reku. Drhtala je duša njena, ne postoji nedodirljiva. Lektor Dragan Marković. Ja sam pre svega njegov prijatelj, pošto se obojica bavimo na neki način poezijom. I sad bi trebalo da kažem nekoliko reči o njemu i ponešto o knjizi. Mada ja ne volim da govorim o knjigama, pošto je najbolje da knjiga govori sama o sebi. I da svaki čitalac u susretu sa knjigom zauzme neki svoj stav i nekakav odnos prema poeziji i prema autoru. O čemu peva Dobrivoje Milanović? Njegova poezija je sasvim jednostavna, to su jednostavni lirski zapisi o onome što njega fascinira, o nekakvim sumnjama, o nečemu što ga muči. Zbog toga je i naslov takav, Milion sunčanih uzdisaja. Uzdiše se kad čovjeka pritisne nešto, nekakva muka, nekakva sumnja, nešto što ne može uvek na pravi način da iskaže. Značajno je reći da je on pisao haiku poeziju, prve dve njegove zbirke su zapravo haiku pesme, zbog toga što je haiku nastao u Japanu i to je, mnogi misle da je jednostavno pisati haiku, pošto je to, haiku pesma je kratka forma, tri stiha, ako bi se gledalo strogo, onda bi trebalo da bude 7 stihova, to je pravi haiku. I one bi trebalo da pevaju o prirodi, o smeni godišnjih doba, to bi bio izvorni haiku, mada se sad može uzeti i šire posmatrano i ne mora se baš pridržavati tih njihovih, kako bih rekao, strogih formi. Kažem, mnogi misle da je jednostavno pisati haiku, pošto je to kratka forma, ja mislim da nije tako i da samo istinski
pesnici mogu da se dohvate te forme, jer je teško u malo reći sažeti ono što je bitno i što bi trebalo da bude pesma. U ovoj zbirci Milion sunčanih uzdisaja pesnik peva o zavičaju, o ženi, o nekakvim preokupacijama, o nečemu što je njegov san i o nečemu što je java, o dodiru tih krajnosti, i pokušava da iskaže ono što on smatra da je bitno. Skoro sam čuo da postoje rođeni pesnici kod kojih oni ne moraju biti zastupljeni u antologijama, njihova poezija se ne mora strogo vrednovati po nekim kritičarskim uzusima, ali oni jednostavno svojim životom potvrđuju to svoje prizvanje, to da su pesnici. Teško je u maloj sredini biti pesnik, teško je i uopšte i u Velegradu, kamoli u Kostajniku i u provinciji, pošto ljudi ne gledaju uvek blagonaklono na pesnike i na ljude od duha, ljude koji se po nečemu izdvajaju iz sredine. To kažem zato što je Dobrivoje, decenijama baveći se poezijom, zaslužio poštovanje. Ja ga poznajem 20 godina i svaki put kad bi ga sreo, ja bi ga pitao ima li nešto novo napisano. I svaki put bi on iz nekog džepa izvukao nekakav papirić, smotuljak, i onda bismo dešifrovali šta je to on napisao. Pošto je on, kako bih rekao, pesnik stihija. On, kad ga snađe nadahnuće, on piše, ne vodeći računa ni o pravopisu, ni da će to biti čitljivo, on mora da iskaže tu neku svoju misao. I zato je podvig to što je on tolike godine ostao pesnik i ostao posvećen poeziji. Zato sam rekao da zaslužuje poštovanje. Znaš, eto, ne bih više da dužim, dovoljno sam rekao. Hvala Gorane. Sad bi čuli jednu kompoziciju od našeg Svetka, pa ćemo nastaviti sa... Noćas moja pesma povika tvom srcu, ljubav joj je put da se ne izgubi. Znaj sada neko peva o tebi i u šapat kiše sliku tvoju ljubi. Znaj sada neko peva o tebi i u šapat kiše sliku tvoju ljubi. Ako moja pesma dopre do tvoj srca i osjetiš laki treptaju sebi, znaćeš da te neko iskreno ljubi i da ove noći misli o tebi. Znaćeš da te neko iskreno ljubi i da ove noći misli o tebi. Si prazninu u meni, ostala si deo moga bića, divni cvete moje jeseni. Kada sam upoznao tebe, ispunila si prazninu u meni, ostala si deo moga bića, divni cvete moje jeseni.
srca, glas ti žubor zdenca, lepota si kojoj ne mogu da odoli. A glas moga srca, to je pesma moja, ona će ti reći koliko te voli. A glas moga srca, to je pesma moja, ona će ti reći koliko te voli. Kada sam upoznao tebe, ispunila si prazninu u meni, postala si deo moga bića, divni cvete moje jeseni. Kada sam upoznao tebe, ispunila si prazninu u meni, postala si deo moga bića, divni cvete moje jeseni, divni cvete moje jeseni. Bez ideja. U času iščekivanja ti neraspoložena, a ja bez ideja. Dobroveče, kako si? Doviđenja. Sinu mi ideja čudna da jednoj crnokosoj skinem zvezde s neba. Zaputih se astrologu, neću ništa da radim na divlje. Rekoše mi, zar sve to radiš zbog jedne dive? Onaj ko previše mašta, a još čovek od akcije, suludu želju da ostvari. Da jednoj crnokosoj oči ozari i osmehne usne ljuke. Ona i njena kosa plava, kada se zaljubiš u damu. Ona i njena kosa plava, ne možeš odvojiti ispred ogledala, dok šminku na lice stavljam. Zlatom se okiti i stavi miris parfijema. Na njoj kratka haljina od svile, tako je kad je neko zaljubljen u damu. Svetla blješte oko nas. Koliko orkestar ima vibracije. Koliko zaljubljenih luta među zvijezdama. Koliko uzdaha na ramenu. Koliko ljubavi može da pokrene pesma stara i ružna obrazu. U periferiji uma koliko je velika ta nebeska šuma, a ja izgubljen u njoj. Budi kao leti razigrana, radosna kao gledaš dugu, budi uvek nasmejana i nikada ne osjetiš dugu, budi uvek nasmejana i da nikad ne osjetiš dugu. Novi su dani pred tobom, kreni smelo, život zove, ne plaši se izazova, hrabro sledi svoje snove, ne plaši se izazova, hrabro sledi svoje snove. Budi žena koja zna šta hoće, veruj sebe bez kolebanja, ostani uvek to što jesi, osjećanja. Budi žena koja zna šta hoće, veruj u sebe bez kolebanja, ostani uvek to što jesi, poeta nežnih osjećanja. Nek tebe
sama, jer samoća čoveka guši. I nikada da ne bude sama, čoveka samoća guši. Ete pesma ispunjava nadu, ne skrivaj dobrotu u sebi. Svoje ljub, svoje srce za ljubav otvori. Ona nek ti sreću da tebi. Svoje srce za ljubav otvori. Ljubav sreću nek donese tebi. Budi žena koja zna šta hoće. Veruj u sebe bez kolebanja. Dok gledam tvoj lik, pogledam u prošlost. Nikada se nismo sreli. Sadašnjost u epruveti vremena. Kao dragulj blistaš. Od vihora u sobu se skrivaš. Znam, ni sama ne zna šta nam budućnost nosi. Možda selica sa juga nosi dobru vest. Ili proleće zakuca na vrata. Tada će budućnost da bude u nama. Urlik ljubavi. Iza tebe zavesa. Otkriva toplinu stana. Ti si melemo trave u snovima mojim. Nemir imam. Oči blage. Srce od ljubavi. Zajedno se rađa. Slobodu poklanja u davnom nekom satu. Susreo je život i treptaj srca. I urlik ljubavi i lepotu u stanu. Susret. Šetam po mesečinim, po običaju sam. Iza mojih leđa začu se gromki glas. U istom trenu sve se stopi u osmeh draga. Ja zbunjen, šešir, naočar i frak. Da li se sećaš davnih dana, tvoja brada na mojim usnama, moja ruka u tvojoj šaci? Kao nekada iz leta davnih, držeći se za šaku, do istog kafea. Ona je pila vino, a ja vinjak. Vreme je prolazilo tihom, tromom. Moja ćelava glava blješte svetla za nagradu što sam među živima. Ona šeta unučićem, a ja bez ponosa. Vrati se u moju sobu od poda do plafona bela. Krala je moju dušu milion sunčanih uzdisaja, radost življenja, čista duša provincijska. Pesma. Oko mene sve je tiho. Ti lepršava, ponosna kao ruža u cvetnoj bašti. Krademo dana poslednje minute, svetlost od jutra koje se tek rađa. Sanjivi, na kamenu obraslo majčinom dušicom, kidali smo latice cveta hoću, neću. O svetloga ti uskića. Ja i moja dušica. Ja sa cvetom u ruci, ona sa ružom u kosi. Idemo opet. Sačekaj malo. Dobro, ajde sačekaj. Još jedno. Ja bih ovom prilikom da postavimo pitanje i autoru, a to je kako zove da nam kaže nastanak, vreme, koliko je knjiga
vremenski stvarala, ideje o nastanku knjige i izvoli autor knjige Dobrivoje Milanović. Ova knjiga je nastala nekih, možda reći, godinu dana. Mada je pisana, mislim, bilo je više pesama, ali to je jedan odabir tih pesama koje su sadržale u knjizi. Ove su pesme crtene prirode, dosta ima i mojih doživljaja, pa normalno ima dosta i onih mojih fantazija i želja. Baš ova zadnja pesma koju je baš pročitala, to je moja stvarnost. Kad sam se u stvari u Loznici šetao sam se u ulicu uveče, bio sam sam. Za moje leđe je prešla devojka, koja, u stvari žena u stvari, koja me prepoznala. Znači, jeli, ne znam, ja se ne menjam toliko, a drugi se menjaju. I u jednom momentu tako stupio kontakt, odvisio na piće, tako je nastala pesma. Sve su ove pesme nastale nekim doživljajima. Znači, ipak sam nešto doživelo. E sada, da li je to doživljeno u tom momentu ili ranije ili kasnije ili će se... I sve to zapisano i mogu reći da je zapisano sve iskreno. Što je najbitnije. Zatim ima pesama koje su napisane o propasti sela, gde sve manje ima ljudi na selu, odlaze, ostaju starci. Tako da sad u ovom momentu nije pročitalo, ali može daći. Zatim, ima pesama, mahom su iz prirode, sve ono što je lepo crpljeno iz prirode, to su crpi, uzimo. Eto, toliko mogu reći o tome. Kako su nastale i kako je nastala knjiga. Znači, knjiga je nastala u toku godinu dana. Evo ovako, ja bih u ime izdavača Biblioteke Politika imao nekoliko primedbi, a i sam autor je, kako zove, u okviru svoga izlaganja istakao da je ipak u ovoj zbirci Milion suženih uzicaja trebalo razdvojiti deo zavičajnih pesama od ovih ljubavnih pesama. Jer se kroz celu knjigu, odnosno kroz ovu knjigu pesama, mešaju i menjaju, kako zove, tekstovi pesama od ljubavnih preko zavičajnih. I to je jednostavno moja primedba, kako zove, da je trebalo razdvojiti taj deo zavičajnih pesama vezane za Kostajnički vis. Ja sam knjigu dosta dobro pročitao za određene, kako zove, delove vezane za zavičaj od onih ljubavnih delova. I ja bih, kako zove, ovim... Evo i autor na pročitanju. Evo, baš su, opet kažem, izvinite, prehlađen sam, ali pokušat ću. Odavno na crkvi ne čuju se zvona, ni škripa staroga bunara, ni grube ruke seljačke da miluju zrno koje niče. Čovek koji vuk, istu teritoriju dele, sa gavranom ispoveda životne priče, na krov više ne sleću rode, kao da sve u nepovrat ode. U kući se zarasta u trnje, oko međa nasvađaju se braća, gde vekovima ostaše bez traga, ode sve to bez traga. Ikone plaču na zidu, nikog nema da upali sveću, opustela sela, starice pune tuge, nema niko da im pruži ruke. Bravo! Dakle, tata su naša sela u Rađevini, sve manje mladih ima, to je naša starost. I još nešto što mogu reći, da treba ipak da negujemo naše pismo, ćirilicu, treba da negujemo naše običaje, našu veru i sve što je naše.
zameram što uzimaju tuđe, ali treba ipak poštati ono što je tuđe, što dolazi iz strane, ali ipak ne treba zaboraviti ono što je naše. I sada da se zahvalim dragim posetiocima i onim koji vole poeziju, što su došli, uvečali danas u moju promociju i pa možete bit će koktel, znači možete se poslušati i možete postaviti pitanje autoru ako ima neko šta da pita. Ja bih, ako nemaš Guge ništa protiv, znači u ime izdavača ove zbirke Milion sunčanih uzdisaja, Biblioteka Politika Krupanj, zahvalio bi se uredniku Goranu Jankoviću, recenzentu Andrijani Vlajković, likovna obrada Slavko Živanović i lektoru Draganu Markoviću. Molim vas jedan aplauz. Da se zahvalimo i našim damama koje su, kako zove, nama ovde prezentovali Dobrivojeve pesme, našoj jednoj grupi recitatora i našem uvaženom zavičajnom piscu, pesniku Cvetku Vilotiću. I na kraju još jedna pesma od strane Cvetka Vilotića, pa onda vas pozivamo na goke u gol. Duhu ovoga što je i Dobrivoje rekao, evo jedne pesme. Poneka se jave osjećanja, duge i nostalgije. Oko sebe kad pogledam, kao nekad više nije. Oko sebe kad pogledam, kao nekad više nije. Ne mogu se zarasle su stare staze, njima momci i devojke odavno ne prolaze. Tuna su i zelena polja, nema stada ni pastira, nema pesme svira. Nema pesme devojačke, ni frule da zasvira. Ko još pamti stara prela, uz treptaj lampi petrolejki, to nam sada sve izgleda, ko ne stvari sve. Stariji samo pamte, vajate mlekare, razigrano čeketalo, vodenice jagodare, razigrano čeketalo, vodenice jagodare. Je u njima, pamtimo što je nekad bilo, vraćajmo se svojim korenima, čuvajmo običaje stare, mnogo toga je u njima, pamtimo što je nekad bilo, vraćajmo se svojim korenima. Hvala još jedno svim akterima večeri i ako ima neki pitanja vezano za autora, inače knjige možete kupiti ovde.
po ceni od 200 dinara sa potpisom autora. Ako neko ima pitanja zainteresovanih, možete pitati, nakon toga ćete se ovde na kontakt.